Kao što je i obećao Alen Efović u januaru, kada je njegova kuća u Dobroj Vodi pretvorena u zgarište, da će vratiti osmih na dječjim licima i da će već u junu, kao i obično, njegova humanitarna familija biti domaćin djeci sa smetnjama u razvoju, tako se i dogodilo. Zahvaljujući brojnim donacijama, prije svega firmi Kalamper DOO, koja je bila nosilac cjelokupnog posla rekonstrukcije, 142 djece sa smetnjama u razvoju ovih dana besplatno provodi odmor na moru. Srce mi je veliko zato što ovo ne radim ja, ovo radi grad Bar, ovo radi televizija Crne Gore, ovo rade svi mediji, ovo radi svi ljudi dobre volje. Ovo je nešto što stvarno treba doživjeti, da svi zajedno budemo u ovoj priči humanoj koja iz godine u godinu je sve bolja i bolja. Efović se zahvalio Minu Kalamperoviću, predsjedniku opštine Bar, doktoru Zoranu Srzentiću, medijima i brojnim donatorima. Po drugi put, njemačka ambasada darovala je novac za opremanje kuhinje. Es gibt Tage, an denen freut man sich ganz besonders sprechen zu dürfen. Postoje dani kada se veoma radujem da govorim. Heute ist ein solcher Tag. Danas je jedan od takvih dana. Wir sind hier zusammengekommen, um ein humanitäres Werk zu feiern. Skupili smo se ovdje da bi proslavili jednu humanitarnu, tako rečeno, akciju. Humanitäre Werke entstehen immer dann, wenn gute Menschen zusammenkommen und Menschen, die Gutes tun. Humanitarne akcije nastaju tada kada se dobri ljudi skupe i dobri ljudi dobro djelo čine. Ich danke allen guten Menschen, die sich hier versammelt haben und allen, die Gutes tun, ein großes Danke. Hvala vam puno. Jer je bila stvarno ogromna šteta, a svi su sa velikim srcom, znajući ovog velikog čovjeka, velikog donatora, prihvatili bez razmišljenja i svi su dali pravi doprinos. Među stalnim podržavaocima humanitarne familije je i Mihael Bader iz Njemačke, koji u Dobroj Vodi živi i bavi se turizmom. Svakako mi ćemo i u budućnost da podržimo ovo što radi humanitarna familija. Znači i u budućnost mi ćemo izvadimo pare od naša gosti, od naša apartmani, da pomažemo humanitarna familija. Na velikoj ljubavi i posvećenosti koju Alen Efović daruje djeci sa smetnjama u razvoju u ovoj jedinstvenoj humanitarnoj aktivnosti, stihovima se zahvalila Ivana iz udruženja Feniks iz Stare Pazove. Sanjarim kako bolest ne primam i kako svakom mogu pomoći i tako rastem s novima vođena, pomalo tužna jer nemam krila, ali ja takva kakva sam rođena, bar imam srce kao ta vila. Humanitarna familija Alena Efovića u Dobroj Vodi kod Bara u septembru će okupiti još 200 djece sa smetnjama u razvoju iz bivše Jugoslavije.